Dobroveče, gledate Oko, ja sam Nada Gogić. Kako se dan posle izbora čitaju rezultati iz Vrbasa, hoće li oni ubrzati odluke i o nekim drugim izborima i šta se dešava u Beogradu, o tome večeras govore Nebojša Stefanović, predsednik Beogradskog odbora naprednjaka i potpredsednik Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobrodošli. I Dragan Đilas, lider Demokratske stranke i gradonačelnik predstavnica u tehničkom mandatu. Hvala vam što ste večeras gost Oka. Dobroveče, hvala vam. Evo, gospodine Stefanoviću, za sutra je zakazana sednica Skupštine grada. Praktično malo pre smo shvatili da će biti i kvoruma, da će i odbornici Srpske napredne stranke prisustvovati sednici. Hoćete li glasati za dnevni red? Da, mi ćemo podržati ono što je važno za Beograđane i mislimo da je to dobra stvar, bez obzira što se niti slažemo, niti smo fascinirani ni učinkom, ni da kažem, nekim od direktora koje predlaže Demokratska stranka, niti nekim od odluka, ali ima i odluka koju smo mi predložili, na primjer da se svakoj porodici koja ima treći, četvrto dete omoguće besplatno upis u vrtić. Ima tu i dobrih odluka vezanih za penzionera. Dakle, želimo da pokažemo da smo odgovorna stranka koja razmišlja o Beograđanima. Nije nam bitno ko predlaže, ako je to dobro, mi ćemo to podržati i omogućit ćemo, jer se glasovima Srpske napredne stranke suštinski sutra omogućava da taj sednica i bude. Da, to praktično znači da, u stvari da li to znači da će se izbeći ona blokada koju, kako ste vi najavljivali, je moguća blokada grada ukoliko ne budu produženi mandati direktora u VD statusu, direktora javnih preduzeća? Pa da, ukoliko postoji saglasnost svih stranaka, danas smo saznali da postoji, onda će jednostavno biti produženi mandati VD direktora, a onda će privremeno veće kada bude došlo odlučivati naravno o njihovom daljem radu ili nekim novim ljudima koji će doći na ta mesta. Ja moram da kažem da je dobro što ćemo postići saglasnost sutra u gradskom parlamentu oko nekih odluka koje su vama važne, poput ove koje je pomenuo gospodin Stefanović, poput odluka o školama, da omogućimo da deca ostaju podužno u boravku i meni mislim da je najvažnija ta odluka o penzionerima. Vi znate da Beograd ima već 5 godina to pravilo pomoći penzionerima sa najmanjim prihodima. Republika je pre godinu dana isto tako pravilo uvela za penzionera nivou cele Srbije, njih oko 500.000. Sada se to dalje ne sprovodi, pošto očigledno nema dovoljno para u budžetu. Smatrali smo da mi beogradskim penzionerima koji već godinama dobijaju treba da obezbedimo nastavak davanja te pomoći. Ukoliko ova odluka sutra bude usvojena, verujem da hoće, onda u danima ispred nas će biti uplaćeno još po 4.000 dinara koliko im se duguje za treći kvartal. Da, e sad ova sednica ne pomera one rokove i ne menja kalendar kada je reč o izboru nove gradske vlasti, izboru gradonačelnika. Vi ste u tehničkom mandatu do 24. oktobra. Šta će po vašim saznanjem, vašim očekivanjima biti posle? Pa dobro, mislim da je već najavljeno formiranje tog privremenog veća. Ne znam koliko će trebati ministarstvu za lokalnu samoupravu i vladi Srbije da sprovede te tehničke, taj postupak uvođenja privremenih mera. Kada se on uvede, onda to privremeno veće preuzima sve nadležnosti u gradu Beogradu, a u toku njegovog mandata se raspisuju i izbori za glavni grad. Naravno, vi znate moj stav i moja stranka ga je više puta iznala. Mi jesmo za promenu zakona o izboru gradonačelnika ne samo Beograda, nego u celoj Srbiji. A ako, pošto ne postoje očigledno politička volja, se sada to uradi, onda jednostavno je na predsedniku Skupštine da odredi datum održavanja izboru u Beogradu. Predsednik Skupštine ima rok od 60 dana od dana formiranja tog tehničkog organa izbore raspiše. Ja bih iskreno volio da gospodin Stefanović to uradi već prvog dana formiranja. To ćemo možda i na ovim papirima nekim odrećim datom. Da bismo izbor imali ovaj god. Da, neobično mi je zalaganje gospodina Đilasa za direktne izbore, kada je bukvalno on bio taj jedan od ministra koji su predložili promene zakona 2007. godine. Evo, to je gospodin Dragan Đilas, prisutan na sednici vlade. Predlaže zakone, odnosno 4 zakona, kojim se suštinski onemogućavaju Beograđani da direktno biraju gradonačelnik. Dakle, od tog momenta, od 2007. godine, Beograđani koji su do tada direktno birali gradonačelnike, sada gradonačelnika biraju u parlamentu. I to nije smetalo Demokratskoj stranci, gospodinu Đilasu, 5 godina. Znači, 5 godina su imali većinu u parlamentu, većinu u Skupštini grada, mogli su da pokrenu te inicijative. Čak je bila inicijativa URS-a koji je skupio 500.000 potpisa 2011. godine. Za vraćanje neposrednih izbora. I to nije usvojeno. Dakle, gospodin Đilas je taj koji nam je omogućio da gradonačelnika više ne biramo direktno nego u parlamentu. I sad me ovo čudi, zato što je faktički, ako znamo da će izbori biti, a mi smo to govorili od prvog momenta, u roku od nekoliko meseci, ne možemo menjati izborni zakon nekoliko meseci. Dakle, možemo da razgovaramo o tom i mi kao Srpska napredna stranka ne bežimo od toga. Ali 2007. je to bilo namešteno, odnosno promenjen izbor
na ovakav način, gospodin Đilas na ovaj način mislio da će imati bolje šanse da bude izabran za gradonačelnika. I sada mi ne možemo da menjamo zakone zbog jednog čovjeka kog god on bio. Dobro, to smo shvatili da neće biti promenjen zakon. Volila bih da čujem i vaše obrazloženje zbog čega baš sada taj zahtev za promenom, ali ovo me zanima, verujem i Beograđane. Jasni su nam zakonski rokovi, ali nam nije jasno kada će biti izbori u Beogradu. Dakle, zakon je vrlo prost. Znači, veoma jednostavno rešenje. Kada se bude raspisali, dakle, kada ministarstvo bude raspustilo Skupštinu grada, uvešće se privremene mere i nakon toga, znači, čim se to dogodi, u nekom roku ja ću obaviti konsultacije sa najznačajnijim političkim faktorima da vidimo kada bi to bilo najbolje. Naravno, imajući u vidu interes Beograđana. Pošto ne možemo, naravno, da raspišemo izbore tek tako, a da vidimo kako je stanje u komunalnim sistemima, da li možemo da obezbedimo sigurnost građana, uveren sam da možemo za zimu i za sve ono što ide. I mislim da je to prioritet za Beograđane, da dobije jednu vlast koja će imati bolji pristup rešavanju problema nego što je imala dosadašnja, koja može da konstatuje kako je stanje u Beogradu i naravno da obezbedi da veliki komunalni sistemi funkcionišu, da provere kako je stanje vezano za pripreme za zimsku službu i naravno da nemamo situacije kao pre dve godine kada smo morali da iznajmljamo studente da čiste sneg, jer to gradske službe nisu mogli da urade. Dobro, je li bio sneg u dva metra? Dobro, pa da kažemo, uvijek je sneg. Dobro, a samo je li ovo, iz ovoga treba da razumemo da će izbori biti posle zime, u februaru, martu, kako se... Ne, dakle, ne bih to rekao, jer to ne zavisi samo od paušalne odluke bilo kog čoveka. Zavisi, dakle, od prvo dogovora koji budemo videli kada će se uvesti privremene mere, a onda u zakonskom roku, u roku od 2-3 meseca ćemo imati izbor. Dakle, to je vrlo brzo. Da, evo da se vratimo sad na ovaj predlog, mada smo već apsolvirali da neće biti... Ta tema je već toliko puta ponavljena i ljudi iz Srpske napredne stranke uvijek iznose iste argumente, ja iznosim argumente naše strane. Ustav Republike Srbije koji je predvideo izbore za predsjednika opštine u parlamentu je usvojeno strane svih najvećih političkih stranaka, znači i Demokratske stranke i tada Srpske radikalne, sada da kažem Srpske napredne stranke, Demokratske stranke Srbije i posljedica njegova jeste ovakav način izbora. Nije nikakva tajna da sam se ja uvijek zalagao za neposredne izbore. Naravno, ja mogu da prihvatim i sad argumente koje neko iznosi, ali jasna je volja Beograđana koje pokazuju istraživanja, možete ih pitati na ulici. Ja mislim da svaku u Srbiji treba da bira neposredno svog predsjednika, opštine, gradonačelnika. Ako smo već sad došli do izbora... Ali vi ste to mogli 2011. promijeniti, tad nije bilo ustavni predlog. Ako smo sad... Pa bilo je problem u tome što vi znate da manje stranke nisu spremne da podrže takve predloge i ja bih volio da se napravi dogovor najvećih stranaka da se tako nešto uradi. Jasno je da će ovi izbori biti održani po sadašnjem izbornom sistemu. Jasno je da oni mogu biti održani već do kraja ove godine, zakonski rokovi to omogućavaju. Ali isto tako jasno da komunalna preduzeća u ovom gradu funkcionišu 5 godina, da kada padne sneg se naravno pozovu ljudi koji žele da čiste dodatno sneg, to je nešto što je najnormalnije. Nadam se da će i ovaj privremeno veće to isto raditi da bi Beograđanima taj sneg bio očišćen, koliko je to moguće naravno. I da će grad funkcionisati. Ja mislim da je mnogo bolje da grad funkcioniše ako ima gradonačelnika nego privremeno veće. Ne vidim potrebu da se na ovaj način radi. Ja mislim da razlozi za ovo su vrlo jasni. Srpska napredna stranka želi da na proleći ima jedne i druge izbore. To je jedan razlog. Drugi razlog je da se napravi ta kampanja koja je neophodna u Beogradu sa tim istragama koje vi najavljujete i svim ostalim, o čemu ja zaista ne želim da trošim ovde vreme. To ćemo svi zajedno moći da vidimo. Grejna sezona je spremna, ona se sprema preko leta, zimska sezona se sprema preko leta, znači jednostavno za takve stvari nema potrebe, ali sačekat ćemo proleće, dobit ćemo izbore, ne zahvaljujući volji i dobroj volji Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, nego zakonu koji to jasno i vrlo precizno definiše. Zameraju vam i pojedinci iz javnosti ili analitičari da ste se odlučili na smenu gradonačelnika, da ste obezbedili većinu za smenu gradonačelnika, da niste predstavili jasan alternativni plan i alternativnog gradonačelnika? To apsolutno, naravno, nije tačno. Dakle, to što mi ne govorimo o imenima, znate, u Srpskoj naprednoj stranci postoje neke demokratske procedure, pa neki stranački organi, neki ljudi kandiduju, pa se gledavaju ozbiljno koji su to timovi ljudi koji bi mogli da rade. A mi smo predstavili u godini pred nama, predstavili smo ozbiljnu alternativu i plan. Mi smatramo da su i Dragan Đilas i gradska vlast radili loše. Imali smo preduzeće poput Vodovoda koji su na početku njihovog prvog mandata imali oročenih 400 miliona dinara, na primjer, na računima, a danas imaju 537 miliona u minusu. I postavlja se pitanje kako smo došli dotle, kako se nedomaćinski poslovalo u javnim preduzećima, zašto su se nabavljali, znate, nekad bude i tender koji je možda bio u skladu sa zakonom, ali ja hoću da pitam kako može neko da izabere ponudu koja je 3, 4, 5 puta skuplja od druge ponude, zašto se tenderi nameštaju tako da ih dobiju jedna javna preduzeća, poput tendera za nabavku podzemnih kontejnera.
postavlja se pitanje kako je firma Blagojevica mogla da dobije tender za nabavku podzemnih kontejnera, da pre toga nije napravila jedan jedini podzemni kontejner. A da osvetam... I takve stvari. To sam htio da vam kažem. Dakle, mi imamo sistem u kome želimo da pokažemo da može ozbiljnije i bolje da se upravlja Beogradom. Predložili smo izmene koje podrazumevaju više nadležnosti za beogradske opštine. Dakle, mi smatramo da je centralizacija koja je usvojena zahvaljujući statutu koju je predložila Demokratska stranka 2008. godine, mi smatramo da je ta centralizacija beogradskih opština bila pogrešna, smatramo da je loša, da je oduzela mogućnost građanima u beogradskim opštinama da kvalitetnije i bolje pristupe i rešavanju legalizacije, a sad imamo da je ogroman broj slučaja, nekoliko stotina hiljada slučaja je zagušen i ček. Da, ali samo da vas pitam, ako... nećemo rešiti 20 godina. Imamo sistem da su u javnim preduzećima, da je toliki odliv novca, da vi imate, da oni čak moraju da uzimaju kredite za održavanje likvidnosti da bi isplaćivali platu. Dobro, ali ako se to stoji... A od zaduženosti neću posebno na priču. Dobro, ja ću posebno. I zaduživanje, i loše stanje u javnim preduzećima, i neracionalno trošenje gradskog novca i slično, sve su vam to bili argumenti za smenu Dragana Đilasa. Ako imate bolja rešenja, to je pitanje. Zašto onda čekamo nekoliko meseci do izbora i do... Postoji zakon, dakle ja ne mogu da to primenim danas kad postoji zakon koji kaže da gospodin Đilas mora da bude bar mesec dana u tom tehničkom mandatu ako se ne zaobere drugi gradonačelnik. Dakle, ne možemo kaubojski voditi državu. Postoje zakoni. Da li je problem mesec dana ili dva meseca? Je to toliki problem u Beogradu? Ja mislim da je dobro da građani u Beogradu znaju, pa ako je gradska vlada radila super, nema čega da se plaši. Ako su radili na takav način, da se sada na vrat, na nos zapošljavaju mnogi ljudi u gradskoj upravi, da imamo hiljade i hiljade ugovora koji se ne prijavljuju, koji se ne pokazuju javno. Ako vidimo da je to stranačko upošljavanje bilo veoma važan faktor u gradskoj vlasti, onda Beograđani treba da znaju to. Ali isto i kako su se sprovodile nabavke, šta je bilo sa bulevarom Kralja Aleksandra ili zašto, na primjer, Direkcija za puteve i drugi državni organi u gradu nisu primili, recimo, bulevar i Požešku ulicu, zbog čega još uvek oni nisu primili. Zašto se sumnja u izveštaje nadzornih organa i zašto je to pitanje koje još uvijek nije rešeno. To su važna, ozbiljna pitanja koje ukazuju da tu nije bilo urađeno sve po zakonu i koje pokazuju da su čak postoji sumnja i tamo gde su u Bulevaru Kralja Aleksandra imamo prihvatanje drugo plasirane ponude koje je 650 miliona dinara bilo skuplja. Ok, shvatili smo zamerke, samo da vidimo da li imamo... Pa znači kako Srpska napredna stranka ima jedan običaj u svojoj istoriji dok su bili radikali, sad su nastavili, a to je da iznosi tako neki ogroman broj optužbi na koje vi sad treba odgovarati sve vreme, da se pravdate, da iznosite argumente. Oni su na vlasti skoro dve godine, mogli su sve to da istraže, da uhapse koga treba, ako smatraju da treba, to inače rade svakoga dana u ovoj zemlji. Mi ne hapsimo nikom. Ja vas samo molim da me ne prekidate. Mi ne radimo ništa. Evo, ja sam bio strpljiv, sve sam vam saslušao po ko zna koji put, istu priču o bulevaru, istu priču o javnim preduzećima. U Beogradu se danas najbolje živi u Srbiji. Zato 25.000 ljudi dolazi svake godine u Beograd. Nažalost, mnogo bolje od Srbije, ali nedovoljno dobro, naravno. Sve što smo radili u Beogradu, čovjek može da vidi. Zahvaljujući tome što može da vidi, sada i gospodin Stefanović može da kritikuje, da kaže ovo nije urađeno dobro. Sva naša preduzeća, osim Sava centra, su pozitivna, uspešna. Sva je mogla sutra da se prodaje, ali mi ne želimo da ih prodajemo. U svima je smanjen broj zaposlenih, odnosno pre nekoliko godina. Sva su likvidna, sva redovno isplaćuju plate. Ovaj grad zaista funkcioniše. Sad to neko može da vidi, a ne mora da vidi. Neko može da priča o nameštenim tenderima. Ja mislim da tome ne treba da pričaju političari. Ako imaju dokaze, treba da ih daju tužilaštvu i policiji da oni to istraže. Ja moram da vam kažem da jednostavno ne verujem danas u ovaj pravosudni sistem sa svim ovim što se dešava. Ja sam to više puta iznao i ne bih teo zaista da sada oduzimam vreme. To je pravosudni sistem koji je formirala Demokratska stranka. Pa nismo mi postavili te predsednike sudova i tužioca. Pravosudni sistem. Pa to je sistem koji je nakaradnom reformom dovela Demokratska stranka. I to je taj sistem. I ja sad ne mogu da kažem, mi nismo, znači prvo Srpska napredna stranka niti koga hapsi, niti koga optužuje, to rade i danas isti oni tužioci, sudije, ljudi u policiji koji su tu bili pre 4-5 godina i pre 3 godine. Prvo mali broj njih je promenjen. Ja bih samo teo da završim, ono sam započeo. Znači sve to što priča gospodin Stefanović i ti papiri kojima mašu, ja sam rešio samo da više ne odgovaram na te stvari, pošto to jednostavno je nemoguće odgovoriti na tu količinu neistina o zaduženju grada, o gradskim preduzećima, o tome da ovde ništa ne funkcioniše. Da u ovom gradu imate situaciju da ne da sve funkcioniše, nego funkcioniše više nego dobro u uslovima koje imamo. Ono što smo mi uradili u Beogradu, to se sve vidi. Znači, vi ne možete da ni taj most da odnesete, ni bulevar, ni 40 obdaništa, ni 10 škola. Sve je tu. A dobro, što je onda problem? Neka budu izbori po... I zna se svaki dinar gde je otišao.
Mi živimo u zemlji u kojoj imamo jednu vladu koja je neodgovorna, da ne kažem neozbiljna. Ja verujem u dobre namere ljudi koji sede u toj vladi, ali tvrdim da nema nikakvo znanje da može da vodi ovu zemlju. Mi smo u ovoj zemlji, na neki način i Srpska napredna stranka preuzela odgovornost pre skoro dve godine. Slušali smo tada da je zemlja pred bankrotstvom, da se sve raspada. Danas to ponovo slušamo. Zaduženo je, bit će do kraja godine 6 milijardi. Ja uvijek pitam isto pitanje, gde je otišao taj novac? Beograd je u vreme mandata mog kao gradonačelnik zadužen 315 miliona evra. Svaku stvar možete da pipnete, da vidite, da o njoj govorite. Od tih 6 milijardi četvrtina otišla na Beograd. Znači, Beograđane ste zadužili 1,5 milijarda. Ja vas pitam, cifru 6 milijarda ne postoji, naravno. Ja vas pitam gde je ta sredstva otišla. Gospodin Đilas, sam slušao te paušalne navode od 6 milijarda, radi se o 4 milijarde. A od te 4 milijarde, 2,4 milijarde evra su otišle na servisiranje obaveza koje je nametnula prethodna vlada. Najveći deo bio je prema Londonskom klubu poverilaca, gdje smo imali prevremenu otplatu od 436 miliona dolara. Dakle, mi imamo samo realnih 1,4 milijarde evra dugo. A kako se povećao dug za 4 milijarde? Pa ja ću vam reći, kad uzmete kredit od neki iznos, vi morate platiti kamatu. A pošto mi moramo da servisiramo kamate koje ste vi stavili, pošto ste uzimali kredite, vaša vlada uzimala kredite po 8-8,5% zaduženja, vi imate ozbiljno problem sa kamatama koje morate servisirati. I to nije dug samo od pre godine dana, to su dugovi od nazad. Kao što su dugovi Beograda. Vi možete da kažete dugovi Beograda bez javnih preduzeća, ali znate, kad imate javna preduzeća koje, da kažem, i potpuno protivzakonito, nebudžetski kupuju, recimo zgrade Inexa... Dobra, ali sabirate u taj republički dug, je li tu sabirate dugove javnih preduzeća? Je li to ta ista metodologija? Apsolutno sam spreman da se uđe u sve dugove i da vidimo ko ih je stvorio i kako ih je stvorio i ko je radio privatizacije preduzeća, ko se na tome obogatio, ko je postao multimilioner i multimilijarder, a ko su ljudi koji su radili svoj posao pošteno i odgovorno. I sve to treba da se istraži. Nažalost, imamo mnogo izazova u zemlji. Postoje mnoge stvari oko kojih moramo da se borimo. Nismo možda mogli sve da uradimo, ali se borimo i ova vlada, i Aleksandar Vučić, i Srpska napredna stranka. Bore se da ovim građanima Srbije bude bolje. Međutim, što se zaduženja tiče, najveći deo duga koje je, nažalost, republička vlada morala da preuzme, ne pre dve godine, nego pre godinu i po dana, je dug koji je Demokratska stranka i prethodna vlada nametnula ovoj vladi. I mi sad plaćamo te dugo. Ako mogu samo da završim, ovo što govori gospodin Stefanović, to naravno ne odgovara istini, ali na to sam ja već navikao u svim ovim obraćanjima ljudi Srpske napredne stranke. Ponovit ću još jednom. Ako ja dugujem vama 100 evra i pozivam od gospodina Stefanovića 100 evra da vam vratim, ja i dalje dugujem 100 evra. Dug ove zemlje je porastao 4 milijarde. Ja samo pitam šta ste s tim param uradili. Nisam dobio odgovor. Dobijam stalno odgovore Beograd, Beograd. Ja sam to već pomenuo, gospodine Stefanoviću. Ja ne nosim papire na kojima će pisati ne znam šta. Ja mogu samo da pokažem, ovo je most koji smo napravili, ovo je jedno obdanište, ovo je drugo, ovo je dom zdravlja. Tako je, pa ne, imam ovdje, mogu bi stotinu da vam pokažem. Ja mislim da Beograđana treba pustiti da kažu šta misle o tome, šta smo mi uradili u Beogradu. Ja mislim da je i okej sa vaše strane, dođite i kažete Dragan Đilas napravio 3 mosta za 5 godina, bi napravili 5. To je u redu, to je vaše pravo da kažete da možete bolje. Ali ne možete da govorite. Mi trenutno imamo vladu Republike Srbije, koja u sve dobre namere, koje vam ja uopšte ne osporavam, nema nikakav rezultat za godinu i po dan, osim te rekonstrukcije i promjena. Znači, mi imamo danas vladu koja je izašla sa navodnim ekonomskim merama bez ministra ekonomije. Ali imamo ministra financija koji kaže da je ovo tupi nož, a da će taj oštri početi sledeće godine. I koji kaže da je 140.000 ljudi višak u javnom sektoru. Ja vas iskreno pitam, kojih je to 140.000 ljudi? Koliko njih ima u Kolubari? Koliko ima u rudnicima? Koliko ima među medicinskim sestrama, lekarima, profesorima? Treba da kažete tim ljudima da će sledeće godine... Ima ih u birokratiji, ima ih u raznim firmama koje je formirala prethodna vlada, u agencijama. Ali vi stalno ponavljate istu priču. Rekli ste da ste ukinuti 107 agencije, ukinuli ste 3. Dakle, one priče koje su besmisleno, pa besmislene su priče zato što vi imate tu priču koju stalno servira Demokratska stranka. Ova vlada nije uradila ništa, ovo je najgora vlada. Mi smo bili divni i sjajni. A u vreme vaše vlasti se dug Srbije povećao sa 30 na 60% bruto društvenog proizvoda. Drastično. Nezaposlenost se povećala za 400.000 ljudi. Znate li vi koje su to podaci? To je dramatično uništavanje zemlje. Dramatično uništavanje zemlje. Dobro, da vas pitam, pojavila se priča u javnosti da se planiraju, malo pre i gospodin Đilas rekao da je taj plan gotovo realan, da istovremeno sa beogradskim izborima budu održani parlamentarni. Ne, mi smo o tome razgovarali, niti znam je to bila tema.
Dakle, mi smo razgovarali o beogradskim izborima i mi smo od prve konferencije još nam porekli da će izbori biti, dakle, u trenutku kada smo predložili razrešenje gospodina Đilasa, od te prve konferencije još nam smo rekli da će izbori biti najdalje u roku od 6 meseci. A jel se zna, jel ste o tome razgovarali u stranci, ko bi mogao da bude kandidat i ko bi mogao da bude budući gradonačelnik? Pa razgovarat ćemo i sad se razgovara o timovima ljudi koji treba da rade posao, ali ko će biti kandidat vidjet ćemo uskoro, dakle nemojte se brinuti za to. A gospodine Đilas, kažu analitičari da bi vama, da bi trebalo da se radujete tome što naprednjaci odlažu i odluku o izborima i izbore s obzirom na trenutni rejting, s obzirom na rezultate nekih lokalnih izbora i da je to prosto usluga koju oni vama čine, jer dobijate vreme da konsolidujete redove, da popravite ono što ne valja. Mi smo završili naše reforme, nema konsolidacije redova, sada ostaje da se vidi ono što ja govorim već godinu i po dana. Mi smo dali predloge šta treba da radi ova vlada, na sve naše predloge odgovoreno na isti način, ništa nije poslušano. Mi smo danas u zemlji koja treba da otpušta ljude, koja nema nikakvu razvojnu ideju, strategiju, kome će svako jedan dan da govori jednu stvar, drugu stvar. Vi naravno možete svu svoju politiku bazirati na kritikama vaših političkih protivnika, na izmišljenim aferama, na hapšenjima, na svemu onome što se u ovoj zemlji dešava godinu i po dana, ali nemate, jednostavno nemate rezultat, nemate konzistentnost. Znači, ono što je problem u političkom životu danas jesu i reči koje koriste ljudi iz Srpske napredne stranke, gospodin Stefanović, moram da priznam, najmanje, ali mnogi drugi koji stvarno jednostavno ne vode nigde, mislim. Zato što vi ne možete da govorite, ni gospodin Vučić ne može da kaže da se misli sve najgore o demokratskoj stranci, jer to nije dobra poruka, niti možete govoriti da ta stranka mrzi svoj narod, svoju državu. Ja iskreno ne mislim sve najgore o Srpskoj naprednoj stranci. Ja verujem da tu ima ljudi koji dobro rade svoj posao, pokušavaju, imaju dobre ideje, samo mislim rezultat je nula. Ono što je jako važno u Srbiji, da napokon neko počne stoji za svojih reči. Znate, ne možete da izađete da kažete da kada ja održim preskonferenciju i kažem da ove mere vlade nisu dobre mere i da ne treba se povećava porez na dodatu vrednost. Jer porez na dodatu vrednost kad se poveća, smanjuje se kupovna moć, kad se smanji kupovna moć, smanjuje se proizvodnja, kad se smanji proizvodnja. Dobro, to znamo, ali znamo jeste i argumente zbog kojih su vedeni. Ali imamo 6. septembra gospodina Vučića koji kaže, nismo razgovarali o povećanju PDV-a zato što mislimo da bi to u ovom trenutku slabe privredne aktivnosti donelo samo negativni rezultat. Pa kako kad ja to isto ponovim, ja sam sramota za Srbiju, a kad gospodin Vučić kaže, onda je to u redu, pa se sve to promeni. Ovoj zemlji je potreban razvojni plan. Naša kupovna moć je... Nema nikakve fascinacije, verujte mi, ne govorim ja u parlamentu njemu, nego on govori o meni kad ja nisam tu. Ali vi u svakom misli govorite, gospodine Vučić. Zato što je gospodin Vučić predsednik vaše stranke, odlučit će da li ćete vi biti gradonačelnik, a vjerojatno neće donati takvu odluku, nego će naći nestranačku. Tome će tako odlučivati naše organi stranke. On je rekao, ja imam odličnog kandidata, citiram. Ono što je veoma važno u ovoj zemlji. Ali kandidata. Znači, ako nastavimo da pričamo o prošlosti, ako ja budem pričao o 90. godinama vlasti Srpske radikalne stranke SPS, ako naprednjaci budu pričali ovih 10 godina, nikome u Srbiji neće biti bolje. U Srbiji će biti bolje na osnovu toga šta pričamo gospodin Stefanović i ja za budućnost. Ja govorim o ekonomiji ove zemlje, o obrazovanju, o nasilju koje raste već 10 meseci. I završit ću u sledećih 30 sekundi. Ova zemlja ima minimalnu kupovnu moć. Smanjenje plata nije mera koja može pomognu ovde. Vi kažete ovako, mi moramo da izvozimo, nema gde da prodamo. Jedna je region, nema problema. Drugo je Evropa, šta je problem? Problem su transportni troškovi. Subvencionišete železnicu, date im pare da ta roba može da ide kao što radi Turska sa svojim problemom. Treće tržište je Rusija. Rusije ne možemo da izvozimo, samo molim vas, ja sam vas pažljivo slušao. Ja sam vas strašno pažljivo slušao sve dok ste govorili neistine o meni. Znači, treća stvar je Rusija. To je tržište koje je ogromno. Šta je problem? Mi imamo male proizvođače, ne mogu da konkurišu. Država napravi razvojnu banku, kao što smo rekli. Napravi možda i preduzeće. Okupi 10 i kad okupe njihove proizvođače izvozi i tako sa razvojnom bankom Vojvodine, to smo videli pa smo morali platiti 400 milijuna evra od razvojne banke Vojvodine, od Agrobanke i svih ostalih propalih banaka koja je demokratska stranka finansirala određene ljude bez ikakvih kolaterala. Pa smo videli kako je ta... Opet iznosite optužbe, gospodine Stefanović, pa vi ste doveli zemlju, uništili ste zemlju. Evo, opet se vraćate na to. Pa šta ste vi uradili 90. godina, gospodine Stefanović? Katastrofalna. Ali, sad, ja moram da spitam. Ja se ne slažem sa vama, ali poštujem pravo da vi to mislite. Znači, ta vlada je bila katastrofalna. Dakle, od privatizacija, užasnih privatizacija u kojima su ostali građani bez posla. U vreme čije vlade su bile te privatizacije? U vreme kada je Mirko Cvetković bio i pomoćnik ministra i direktor agencije za privatizaciju. Dobro, vi znate da 23 privatizacije u vreme vlade Vojislava Koštunica i Mladena Dinkića. Pa je taj čovjek došao, pa i vi ste učestvovali u nekim od tih vlada.
Pa ste tog čoveka stavili za predsednika vlade. Ali ne samo tu. Prodavane su bud zašto naše firme. Ljudi su ostali na ulici. Ali bukvalno na ulici. Ostali bez posla. I to je rezultat rada demokratske stranke. Za koliko para ste prodali vašački vinograd, gospodine Stefanović? Minus. Znači, prodavali su u minus. Davali su za evro nešto što su ti ljudi kasnije prodavali za milione. Dakle, u minus. Međutim, moram vas pitam jednu stvar koja je, da kažem, vezana za vas lično, ali naravno u obavljanju vašeg posla. Kako je moguće da su svi podaci, znači uspešnih preduzeća, čak i recimo parking servis, takvi da njihov profit, odnosno promet, pada iz godine u godinu. Vodovod iz 400 miliona plusa ide u 537 miliona minusa. Katastrofalni podaci. To vam nisu tačni podaci, gospodine Stefanoviću. Imate završne račune, nemate ni jedan minus. Ali meni interesuje, kako ste vi uspeli da u vašoj firme vodite tako uspešno u to vreme? Dakle, samo jednu firmu, da uzmemo primjer, Direct Media, koja je, recimo, 2003. kad ste vi, da kažem, neki način počeli da se bavite politikom, imala 76 miliona promet, da bi 2012. imala 5 milijardi promet. Kako ste vi uspešno vodili te firme, a gradske firme niste vodili? Ja sam rekao da poštujem funkciju koju obavljate i poštujem vas kao čoveka koji može iznese stavove. Mene bi da sam na vašem mestu bila sramota da toliko neistina iznosim o čoveku koji sedi sa mene. Evo, ako je ovo neistina, ovo su podaci APR-a. Gospodine Stefanoviću, pitali ste me, dozvolite mi da odgovorim. 2008, 2003, 76 miliona. Da li biste bili ljubazni? Pa 2,5 milijarde, pa 3 milijarde. Ukupno 38 milijarde, 930 miliona. Sve što mi je rekao Vučić ispričao i sad pustite mene da ja kažem. Znači, molim vas da dozvolite, gospodine Stefanoviću, znači, mešate babe i žabe. Do 2004. se na jedan način prikazivao bilans firmi, tad je ukinut onaj porez koji pio, ali se prikazuje drugi. I to će nam reći svako. To imate ljude koji se bave tim. Ali kako ste stigli do 5 milijarda? Čekajte samo sekund. Rekao sam više puta da kako je raslo tržište puta dva, povećala se firma. Ta firma je najveća u cijelom regionu, ne samo u Srbiji. Ja sam ponosan na nju. Kao što bih bio ponosan da ste i vi, gospodin Vučić, pre nego što ušli u politiku, nešto u svom životu još radili. Ali niste. Pa niste radili ništa, a danas pričate o ekonomiji i privredi. Sa državom ta firma ne radi 8 godina ni jednu jedinu stvar. Nemojte da iznosite neistine. Poštite ove ljude koji gledaju ovu emisiju. Ako već poštite mene sa sami. Kako ste stigli do 38 milijardi? Sve u zemlji propada, jedino vaša firma raste. Evo, gospodine Stefanović, čuli smo argumenti jedne i druge strane. Zanima me vaš komentar, a onda i vaš na rezultate jučerašnjih izbora u Vrbasu. Kako ste vi shvatili tih 40%? Pa vrlo jasno. To su, dakle, na veliku izlaznost, čini mi se rekordno u Vrbasu, preko 60%. Preko 40% građana Vrbasa je reklo da ima poverenja i u kandidate Srpske napredne stranke. I u njenu politiku i ono što radi Aleksandar Vučić. Je to dodatan motiv da se raspišu i parlamentarni izbori, da se proveri raspoloženje? Mi nismo želeli da se vodimo uvijek samo stranačkim motivima. Mi nismo tražili izbori u Vrbasu, redovni izbori. Bili su 2009. Tada je Demokratska stranka pobedila sa 37%, sada je dobila 18%. Mi smo danas dobili preko 41% i pokazali da ljudi imaju poverenje u ono što radi. Navikli smo na RTS-u da za nas nema vremena, već je odena špica, izbori pojedinačni. Ovi u Vrbasu do sada su najgori. Ja sam bio u petak kad su prebijeni ovi ljudi, ovaj momak u prostorijama Srpske napredne stranke, na ulici oteti. Vidio sam oči devojke koja je puštena. Taj strah koji sam ja vidio. Ja vam to, gospodine Stefanoviću, ni vama, ni gospodinu Vučiću nikad neću oprostiti. A vi ste Miroslava Rankovića pre dve godine tukli u Vranju. Na ulici su oteti, odvedeni. Nije vas bila sramota, kaže da su sami ušli u kola da se odvezu u prostorije Srpske napredne stranke. Taj čovjek nema grebotinu na sebi. Priču da su premačeni, nema grebotinu sve. Ništa čovjeku nije bilo. Ne mislite da je to pokazatelj raspoloženja u celoj pokrajini gde Demokratska stranka ima vlast? Ne, ja mislim da je pokazatelj da je ova zemlja došla način na koji se ponaša gospodin Stefanović u ovoj emisiji kako se ponaša Srpska napredna stranka. Dotle smo mi došli za godinu i po dana. Vidjet ćete gdje ćemo biti za godinu dana, da će sve što sam govorio se opet pokazati da sam bio pravo. Najlepša vam hvala što ste bili gosti večeras. Srbija će sigurno rukama, ne brinite za Srbiju, a vodit će se poštenije i odgovorne. Nemojte brinuti. Hvala što ste bili gosti večerašnje emisije. Možete da nastavite posle odjevne špice i vama, poštovani gledalci. Hvala što ste nas gledali. Ostanite uz RTS i verujte našim očima.